Dobro večer, dragi gledaoci, moje ime je Zona, a vi gledate još jedno izdanje emisije IDJ Hot. I ove nedelje za vas smo pripremili najsvežije i najzanimljivije vesti iz sveta showbiza, a za naše kamere govorili su Nikolija, Vojaž, Đija i Sanja Aleksić. Uživajte! Nakon što je prošle godine objavila album Lavina i on je bio pravi hit kod publike, pevačica Nikolija odlučila je da ponovo obraduje svoju publiku još jednim albumom, a nešto više o ovom projektu rekla je samo za naše IDJ Hot kamere. Od samog početka godine Nikolija vredno radi na svojoj karijeri, a publiku je nedavno obradovala i live sessionom na Made in Balkan kanalu. Pa smo je pitali i kako je izgledao sam proces snimanja ovog projekta. Uživala sam u procesu, uživala sam u izvedbi, to je za mene neko novo poglavlje u mojoj karijeri. Spremali smo se dugo, ali ne dovoljno dugo. Zašto? Zato što sam ja nestrpljiva i kad nešto zacrtam, to nekako sa nestrpljenjem i uradim brže bolje, ali zadovoljna sam svakako i definitivno mi je drago što se to sad desilo jer imam potpuno neku drugu muzičku svest, jer kada bude bio koncert, to će zvučati manje više tako. U prevodu imaću sve njih iza sebe. Pokušali smo da saznamo i da li to Nikolija želi da najavi koncert koji će održati ove godine. Ne mogu da vam otkrijem još uvek tačno te planove, ali imam pozitivnu tremu, tako da procenite sami. Ali bit ćete obavešteni na vreme. O koncertu nije želela puno da otkriva, ali zato nam je rekla da je novi album uveliko u pripremi. Svašta. Punom parom radimo na sledećem albumu, tako da početak godine, sredina, očekujte i album. Često na muzičkoj sceni možemo primetiti da izvođači posle izbacivanja albuma naprave veću pauzu kada je muzika u pitanju, što kod Nikolije nije slučaj i vrlo brzo nakon albuma Lavina odlučila se da izbaci još jedan album, pa nas je zanimalo kakvo je njeno mišljenje o ovoj temi. Da, i nekad to ljudi znaju da komentarišu loše, kao kakav album, tako se onda snima nov. Pa znaš kako, moja mama i mnoga druga velika imena imaju mnogo albuma iza sebe. Moja mama konkretno 18 i godinama je snimala album onako godinu za godinom. Pa sad, u ovim godinama može da kaže ne snima mi se, može da ne snima ništa do kraja života. Ja još uvek nisam u toj poziciji i mislim da sad dok smo svi u nekom kreativnom naboju treba da iskoristimo to i da uradimo što više pesama i albuma koliko je moguće. A kako je Lavina prošla fenomenalno i dalje, naravno i taj album će jako dugo da traje, ali želim da iskoristim taj kreativni naboj od prvo mene i svih mojih saradnika da idemo dalje. Za kraj pitali smo je i da li će se na novom albumu naći duetska pesma sa Reljom ili njenom majkom Vesnom Zmijanac. To ne mogu da vam otkrijem, ali negde ćemo svi zajedno biti. Biće manje dueta nego na prošlom albumu. Trenutno nemam ni jedan, to mogu da vam otkrijem, ali radimo na to. Nakon dužeg vremena imali smo priliku da razgovaramo sa našim popularnim reperom Vojažom, koji nam je otkrio šta u budućnosti planira što se tiče muzike i njegove karijere, ali se dotakao i svog privatnog života, ali i spekulacija o raskidu. Nakon dužeg vremena imali smo priliku da porazgovaramo sa popularnim reperom Vojažem. Na početku smo se osvrnuli na njegovu karijeru jer je 2025. godinu započeo uspešnim projektima. Zanimalo nas je šta novo priprema za svoju publiku kada je muzika u pitanju. Pa imam dosta projekata. Sad sam izbacio novu duetsku pesmu s Teodorom Džehverović koja je dosta dugo onako očekivana od strane publike s neke strane, ali pored toga gledam da mi ova godina više bude nekako duetska godina, zato što prošle godine sam izbacio mnogo solo pesama i želim da se više fokusiram na duete ove godine. Upitali smo ga i da li bi se nekada prijavio na takmičenje za pesmu Eurovizije, s obzirom da je ta tema trenutno u centru pažnje javnosti. Stvarno ne bi nikad, ne vidim sebe tu i pogotovo sada onako mislim da mora
i taj moment Beovizije i pripreme za Euroviziju da se nekako malo digne na viši nivo. Mislim da se ne ulaže dovoljno u to, mislim da može dosta više se ponudi. Ali ja lično se ne bih prijavio. Srbija je već izabrala svog predstavnika za Euroviziju, a evo kako Vojaž komentariše učešće reperke Mimi Mercedes, kako vidi to što je ova vrsta muzike pronašla svoje mesto na takmičenju, a otkrio nam je i ko je njegov favorit. Pa eto, bar nešto dobro. Mimi mi je tu jedina dobra od ponuđenih tih kao favorita, da kažem, tako da i Mimi mnogo gotovim, tako da ako bih mogao da biram, nju bih izabrao da ide. Reper je nedavno u jednom intervjuu otkrio da mu se u poslednje vreme dešava dosta toga na ličnom polju. Prethodnih nedelja spekulisalo se o odnosu sa njegovom devojkom Tamarom Kujačić, pa smo ga upitali da li su te dve stvari povezane. Nije povezano, imam dosta privatnih stvari koje rešavam trenutno. Beograd al Crn je blok, na, Kawasaki motosport, IDJ Hot. Finalistkinja druge sezone IDJ showa Gia nedavno je bila gost u našem kvizu, a naša hot ekipa imala je priliku da razgovara sa njom o njenom ljubavnom životu, ali i o odnosu sa Lejlom Burezerović, budući da je njihovo prijateljstvo bilo jedno od najzapaženijih u sve 3 sezone showa. Više o tome pogledajte u prilogu koji sledi. Ekipa IDJ TV-a nedavno je imala prilike da se druži sa Giom, finalistkinjom druge sezone IDJ showa. Razgovarali smo o njenom najnovijem projektu, pesmi Bele zastave, koju je premijerno izvela u 3. sezoni. Nakon nekoliko meseci, Gia nam je otkrila kako je zadovoljna reakcijama i da li je numera ispunila njena očekivanja. Pa, obzirom na to da sam uradila jednu baladu, a ljudi to nisu, da kažem, ne želeli, ali nisu očekivali, nije prošla kao nervni slom, što je i totalno normalna stvar, ali trenutno se fokusiram na puno novih projekata, tako da uskoro će biti nešto poput nervnog sloma. Nakon takmičenja, Gia je nastavila vredno da radi na svojoj karijeri, a najviše se posvetila nastupima sa bendom. Ona nam je ispričala kako joj se dopada to iskustvo, ali i kako komentariše to što se sve više izvođača okreće takvoj vrsti nastupa. To je nekako logičan sled okolnosti bio nakon showa da krenem da nastupam i moram da priznam da mi da pustim u drvo, nemam gde, ali jako mi dobro ide za sada što se tiče benda i baš dobijam pozitivne reakcije i od publike i to mi jako znači. Pa mnogo mi je drago što su se ljudi nekako vratili na tu, da kažem, old school priču, jer u jednom momentu su svi bili u fazonu pevaćemo uz DJ-a. Meni se to uopšte nije svidalo i nekako vidim da se bendovi vraćaju na scene i to mi se jako sviđa, tako da samo napred. Poznato je da je ona tokom učešća u IDJ show pronašla ljubav. Međutim, nedavno se saznalo da je stavila tačku na ovaj odnos. Sada nam je otkrila i šta je dovelo do prekida veze, ali i da li se čuje sa bivšim dečkom. Pa ništa, jednostavno raskid kao i svima, najnormalnija stvar. Srećna sam trenutno, radim na sebi, dosta sam naučila iz tog odnosa i mislim da je ovo savršen trenutak kada treba da se posvetim isključivo karijeri, sebi i novim projektima. Nisam niti imam potrebe za tim stvarno. S obzirom na to da je Jean bivši dečko, rođeni brat njene koleginice iz showa Lejle, zanimalo nas je kako je ova situacija uticala na njihovo prijateljstvo, posebno jer se njih dve od tada ne prate na društvenim mrežama. Mislim da to definitivno treba da ostane nekako iza nas. Svako ima svoje razloge za šta god u životu, tako da ja svima želim sve najbolje, pogotovo njima i nakon svega što se izdešavalo, tako da to je to u suštini, ne znam šta bih dodala još. Razgovarali smo i sa finalistkinjom druge sezone IDJ showa Sanjom Aleksić, koja je za naše kamere otkrila šta planira u nastavku svoje muzičke karijere, kao i kakve sve projekte priprema za svoju publiku, a dotakli smo se i teme prijateljstva, budući da je njena prijateljica Sara Zinajić za naše kamere otkrila da njihovo prijateljstvo nije kakvo je bilo ranije.
Finalistkinja druge sezone IDJ Showa, Sanja Aleksić, nakon kratke muzičke pauze za naše kamere otkrila je i da priprema novu muziku za publiku. Radila sam baš dugo na nekim projektima, htjela sam da budem sigurna da je to ono što ja zapravo kao želim i treba da izbacim. Jedna pesma je balada, baš je onako pevačka pesma, dosta je emotivna i to nek dopisuje moje prethodne 2 godine, tako da sa tom pesmom sam prezadovoljna, a druga pesma je totalno nešto drugačije, brzo, onako nešto što ja zaista mislim da ljudi vole da ja izvodim, tako da eto, biće svega. Pitali smo i kada publika može da očekuje nove pesme. Pa, znate kako, ja bi, da je do mene, ja bih to odmah sad izbacila, ali zaista nije, tako da, eto, u najskorijem periodu ću se potruditi da sve to što je do mene privedem kraju. Mislim, pesme su skoro pa gotove, ali, eto, taj neki deo, spot, sve ovo ostalo, na to moram da sačekam. Svima je već poznato da su se tokom druge sezone, a i kasnije Sanja i Sara najviše družile i često su objavljivale zajednički sadržaj na društvenim mrežama. Međutim, Sara je nedavno u našoj emisiji One on One otkrila da se njih dve više ne druže, pa smo želeli da od Sanje saznamo i šta se tu zapravo dogodilo. Pa da, radila sam sad i ja One on One, pa sam tu i rekla da bukvalno ništa nemam da kažem na tu temu, nekako se ništa specijalno nije ni desilo, pa ja sad nešto da kažem kao iskreno. A da li ste vas dve u bilo kakvom kontaktu? Pa nismo više u kontaktu, ali ne mogu zaista da kažem da sam se posvađala sa njom. Zaista, znaš kad zaista nemam nikakav problem sa Sarom i znam da ona nema sa mnom nikakav problem, bukvalno udaljile smo se. To je jedino ono što bih ja rekla. Ništa specijalno, ništa više, eto. Zanimalo nas je i kako reaguje na edite koje njihovi fanovi kače na društvenim mrežama. Pa nekako sam to i očekivala. Mislim, meni je to preslatko, iskreno, ali toliko nekako mnogo mi je smešno što je to kao pretužna sa tema, rastale se, kao da se ne znam šta desilo. Mislim, bukvalno se ništa specijalno nije desilo, kao normalna stvar, iskreno. S obzirom na to da je otkrila da je na muzičkom polju sve u najboljem redu i da vredno radi na svojoj karijeri, za kraj smo pokušali da saznamo i da li je na ljubavnom planu sve pod kontrolom. Ja ne volim da pričam o tim ljubavnim stvarima i zadržat ću taj stav, tako da ništa neću ti reći, evo ništa. Ja sam stvarno srećna, ali ništa drugo ne želim da kažem. Bukvalno, da li sam u najzbiljnijoj vezi ili da li uopšte nemam dečka, isto ništa neću reći, tako da... Dobro, rekla si mi da si srećna, da li si zaljubljena? Pa ne znam šta da ti kažem. Ne znam, Nina, ne znam. Ne znam ništa. Verujem u to. Kao i obično, za kraj današnje emisije ostavili smo rubriku Social, u kojoj ćemo vidjeti šta su to naše poznate ličnosti zanimljivo delile na društvenim mrežama. Influencerka Tamara Kalinić nalazi se u Parizu povodom nedelje mode, a njen najnoviji styling izazvao je podeljena mišljenja na mrežama. Crni jednostavni outfit začinila interesantnim komadom nakita koju je ponela na usnama. Ona je donju usnu ukrasila lančićem sa kuglicama, a ovaj njen odabir naišao je na ne toliko pozitivne komentare. Popularna influencerka Lea Stanković odlučila se na jednu veliku promenu, a ceo proces je podelila sa svojim pratiocima na Instagramu. Ona je sve zaintrigirala fotkom iz frizerskog salona, a potom okačila klip i otkrila da je sada ponovo delimično plava. Njena promena nije prošla nezapaženo, te su usledili brojni komentari u kojima su se fanovi prisetili njenog početka karijere. Pevač Nio je na Instagramu zvanično potvrdio da ima 4 devojke nakon što je javno priznao da je poliamoran. R&B pevač koji već ima 7 dece sa 3 različite žene ove nedelje podelio galeriju fotografija i označio profile 4 njegove devojke. Ovom prilikom rekao je da mu je sada mnogo lakše nego ranije dok je varao u vezama. Jedna korisnica TikToka optužila je Hailey Bieber da se ismeva Seleni Gomez i njenom vereniku Beniju Blanku. Ona je podelila screenshot na kojem je Hailey sa svog zvaničnog profila navodno lajkovala njenu raniju objavu u kojoj je tiktokerka kritikovala Selenu i Banija. Video je postao viralan, ali su reakcije podeljene. Dok neki veruju da je lajk autentičan, drugi sumnjaju njegovu verodostojnost.
To je bilo sve za večerašnje izdanje emisije IDJ Hot. Ja se nadam da ste uživali. Mi se sledeće nedelje vidimo u isto vreme na istom mestu. A do tada ne zaboravite da pogledate naš kviz od 18 časova u nedelju. Uživajte!